Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas vam predstavljam favorite za mesec septembar i oktobar. Sad jeste novembar, ali ja sam čekala da mi se nakupe dovoljno proizvoda kako bi bili stvarno moji favoriti, jer ja zaista volim da to budu onako pravi favoriti, a ne samo nešto samo da stavim i to ne volim kod drugih youtuberki, tako da ne radim ni ja to. Prvi moj favorit jeste ova jakna. U pitanju je jakna, znači sa ovim pink krznom i naručila sam je preko AliExpressa, pošto je ovde u okolnim prodavnicama bila jako skupa, tako da sam je ja naručila preko AliExpressa i pravit ću vam AliExpress haul što sam ja to sve naručila, jer zaista imaju kvalitetne proizvode i znači svakog meseca nešto naručujem i nikad me do sad nisu izneverili, tako da pričat ću vam više o ovoj jakni u ovom videu. Zatim da pređemo na preparativu. Moj prvi favorit je ova pena za lice od Balea, dakle ovo je pena za skidanje šminke. U njoj imate 150 ml i mnogo mi se sviđa zato što je blaga i miris je kao bademov cvet, predobar je zato što ovo je za osjetljivu kožu i za suvu kožu, tako da ne isušuje lice, što je najbitnije posle svih onih mat pudera i svega što nanosimo na lice, tako da je ovo odličan proizvod, probajte ga. Ja koristim celu njihovu kolekciju, najviše volim tonik i ovo stvarčicu, dakle fenomenalna stvarčica. Zatim imamo dezodorans, u pitanju je Garnier dezodorans. Nikad do sad nisam stavljala dezodoranse u favorite zato što sam mislila da nema potrebe, međutim koristila sam u međuvremenu neke druge i shvatila sam da je ovo najbolji dezodorans koji sam ja ikad probala. Mnogo dobro drži i super je zato što ima neki blag miris, baš mi onako odgovara. 48 časa piše da štiti, tako da zaista štiti. Nisam baš probala 48 sati, ali jedan radni dan jesam. I super je zato što imate ovde ovako kao on i off, tako da kad stavite na off, vi ne možete da prskate i recimo mnogo je dobar kad negdje idete da ne bi moglo samo od sebe da se prsne. Zatim, zadnje nešto da kažem, ajde od preparative, su ove Baleine maskice. Konkretno probala sam ovu Baleinu i zajedno smo probali nju, to je ona pikel maska protiv buljica, zaista je fenomenalna, nije baš da ona skroz uklanja buljice, ali ih zaista smiruje i super je. Ja sam shvatila da ovu kesicu malo, znači vi dobijete konkretno ovako dve, tako da podelite. Možete da ih koristite 2 do 3 puta, tako da samo onako stavite nešto kako ne bi iscurilo i možete da koristite više puta. Zaista je super, posle svih ovih Baleinih maskica lice bude zaista nežno, fino na dodir, mekano, hidrirano, zato što je moja koža zaista dehidrirana i kad nanosem nju, znači to je fenomenalno lice, posle toga meko, sve same preporuke za njih. Trenutno je akcija neka na Baleine maskice, međutim one svakako nisu skupe, svaka njihova maskica je oko 100 dinara, sad su oko 70, tako da potražite ih u DM prodavnicama. I zatim da pređemo na šminku. Moj prvi omiljeni proizvod ovog meseca je ovaj bronzer. U pitanju je Sephora bronzer. Iskreno, ja nisam htjela da kupim ovaj bronzer, međutim, to je Sandisk u stvari. Htjela sam da kupim onaj najnoviji što je izašao, međutim, ovo je bilo opakovano i ja sam pogrešila, uzela sam njega, međutim, ja nisam pogrešila zato što je i ovaj fenomenalan. On dolazi u gramaži od 30 grama, tako da je zaista puno proizvoda. Ovdje imate jedno ogromno ogledalo, zaista je praktično i bukvalno ne treba drugo ogledalo za šminkanje, samo ovo. I ovako izgleda proizvod unutra. Kao što vidite, ja sam ga dosta trošila, međutim to nema šanse da se istroši. On možda ovako izgleda kao da je malo naranđast. On jeste malo naranđast, dakle nije onako skroz brown, jer ja iskreno i ne volim toliko
brown, da kažem, bronzere što vuku. Volim zaista da ima malo i one naranđaste boje. Moj je u broju 02. Postoji broj 01, ovo je dakle medium, ali nikad ne bih preporučila da kupite svetlu zato što je i ova zaista blaga. Mnogo mi se dopada zato što možete da ga nadograđujete. Možete, znači, bukvalno sve i svašta da radite sa njim, dugo će da vam traje i njegova cena, ja mislim da je bila negde oko 14-15 eura, pošto nisam kupila ovde, ali zaista koristit ćete bukvalno 2-3 godine i to, naravno zato što morate da bacite jer će da istekne rok, međutim ovo je nepotrošiv proizvod. Zatim, ajde da pređemo ovako, da moram da napomenem ovu četku, u pitanju je NARS kopija četke. Nju sam kupila preko AliExpressa i pre jedno 3 meseca je bila 3 meseca bila je 1 euro, međutim sad je poskupila 3 eura košta ovo malo čudo, ali vredi. Zašto se ona meni dopada? Zato što je tako tanka i nabijena, tako da vi možete baš lagano da konturišete sa njom, precizna je, lepo uzima proizvod, zaista super četkica. Meni se najviše dopada kod nje zato što obično neke četkice ne možete s njima da konturišete i nos, međutim sa ovom je to zaista moguće zato što je ovako tanka, precizna i zaista je super. Sve same preporuke za nju jeste da je ovo kopija, međutim baš sam gledala kod Anetu Kec kad je radila poređenje, bukvalno je četkica ista, a ova original košta negde oko 50 eura. Tako da 1 euro, 2 eura, odnosno na 50 je zaista malo. Zatim, vratila sam se mom omiljenom puderu, a to je Bourjois Healthy Mix. Moj je u broju 53 Light Beige, on izgleda ovako, on jeste izgleda malo potrošeno, ali u njemu dosta ima proizvoda. Njegova mililitraža, ja mislim da je isto 30 ml kao i na svakom, da. To je toliko dobar puder zato što je toliko prirodan, ja ne znam kako da objasnim taj puder, znači toliko je prirodan, ne osjećate ga na licu, trenutno ga imam na svom licu i vidite kolika mu je pokrivna moć, a toliko je, znači, lagan, a dobra mu je pokrivna moć. Dakle, neka srednja, za svaki dan je stvarno super. Ovdje piše da je on na bazi voća, dakle, sa mirisom dinje, jabuke i breskve, ako se meni to čini. Ja njega imam sigurno godinu i po i kupila sam opet drugu bočicu zato što je fenomenalan. On ovako izgleda, dakle, vidite koliko je on lagan. Ovo jeste puder za nekog ko ima onako normalnu, osjetljivu kožu, suvu kožu, nije za nekog koja ima skroz masnu, zato što ovaj puder sadrži bukvalno neke kao čestice koje vama nekako, ne znam, kao HD puder, otprilike, toliko daje neku svežinu licu. Dakle, neko ko ima umorno lice, znači savjetujem da koristi ovaj puder, a neko ko hoće da koristi ovaj puder, a ima masnu kožu, imam i za to rešenje, da mešate zajedno sa ovim Invisible od L'Oreala 24 časa puderom, jer ove dve formule su zaista idealne. Dok ovaj matira, ovaj daje tu neku blistavost i zaista je super kombinacija. Tokom 2 meseca koristila sam bukvalno ovu kombinaciju i stoji zaista ceo dan. Sve same preporuke za ovo. Zatim, puder koji sam koristila kada sam išla negde je Revlon Color Stay 24 časa. To je ovaj puder. Ako ste gledali moju recenziju ovog pudera, znate o čemu pričam. Ako ne, ostavit ću dole ispod. To je fenomenalan puder, bukvalno sve prekrije, ostanete mat, sve, znači bubuljice, sve lepo prekrije. Ovo je za masnu kožu, međutim, prosijećete se jako imate masnu kožu, zato što i on ima neku kao neki sjaj da, ja ne znam kako to da objasnim, tako da morate mnogo dobro da se matirate, ali za normalnu i malu masnu kožu je zaista fenomenalan, mnogo dobro radi posao za taj novac, mislim da je njegova
cena nešto oko 1006 dinara, međutim ja sam kupila u okolnoj drogeriji tako da je bilo oko 1200-1300 i sve same preporuke za njega. Jedino je loše zato što posle njega izbiju bubuljice. Znači ne one velike bubuljice, ali one sitnije da. Tako da ne preporučuje se definitivno svaki dan da nanosite ovaj puder, samo za neke specijalne i to je to što se tiče ovog pudera. Zatim, dva lakića koje sam koristila ova 2 meseca. U pitanju je ovaj od Essensa gel u broju... Uvek zaboravim gdje se čita ovaj broj, ali uvek. Tako da ne znam koji je broj. U pitanju je jedna bordo, onako ljubičasta boja, mada mi se čini kao da je ovdje na fotoaparatu malo tamnija, međutim zaista neka kao, evo vidite kako se ovdje vidi, neka ljubičasto bordo boja i prelepa boja za jesen. A drugi lak je ovaj Kiko lak, to je jedna oker boja. U pitanju je 369 broj, mnogo mi se dopada, ja obožavam ovakve boje i sve same preporuke za njega, on meni zaista dugo traje, tako da slobodno ako negdje možete da ga pronađete. Zatim, nešto što nemam pojma, znači svi su pričali o ovoj bazi, Avon baza, ovo je moj nefavorit za moje kapke, ali za masne kapke je ovo idealno. Dakle, ja imam izrazito suve kapke i meni ovo skroz isušuje lice. Ja sam baš jučer pokazala drugarici, nanijela sam ga pre fakulteta i otišla sam tako sa svočem na ruci na fakultet da vidi koliko je meni, gde je suva koža, izbile. Znači, bukvalno su bile pukotine na ruci, tako da meni se ovo ne dopada ko ima suvu kožu, ali recimo šminkala sam neko ko ima masne kapke. Ovo je fenomenalna baza za masne kapke, ali neko ko, kažem, ima suve kapke, ovo treba da izbegava u širokom luku. Ja ne znam koliko vi vidite, ali ovo je zaista suvo za nekog ko ima suvu kožu i to je to. Međutim, ja sam želela da je probam zato što je bila 200 dinara. Svakako ću opet da je kupim zato što dosta postoji djevojaka koji imaju masne kapke. Zatim, sljedeća stvar, ajde da krenemo sa ovim. U pitanju je pomada za obrve, ovo je NYX-ova Tame on Frame, kako se već kaže. U pitanju je boja 4 Espresso. Ova pomada izgleda ovako. Kupila sam najviše pomadu zato što dugo traje, a onaj recimo gelić za obrve jeste fantastičan, međutim mislim da se to istraši za nekih mjesec dana, a ne da mi se baš za 1000 dinara jedan običan gel, tako da sam kupila ovo, košta 700 dinara i zaista je isplativo, zato što ja sam, ne znam kako vi vidite, ali koristim je već 2 mjeseca i bukvalno sam je samo malo dotakla i koristila sam uz ovu pomadicu, samo da nađem, morala sam da odam da uzmem četkicu koju sam koristila. U pitanju je neka četkica sa kineskog nekog sajta. Ona izgleda ovako, samo sekund. Ona nije od prirodne dlake, dakle od veštačke je. I zaista mi više nekako radi posao. Evo trenutno imam na svojim obrvama. Od ove, u pitanju je ovo neka kalina koja je navodno za eyeliner, međutim meni ne odgovara ona ni za eyeliner, ni za obrve, tako da će ova sigurno četkica da ide u kantu. Mislim sad već kad pričam o njoj da već pokažem, zato što je zaista retka, ništa ne možete da uradite sa njom i loše, tako da nemojte da kupite za obrve, međutim oni preporučuju tamo za obrve, ali nemojte da padnete na to. Da nastavim da pričam o ovoj pomadici, zašto je ona super? Zato što vi sa njom možete bukvalno da upravljate kako vi želite. Znači možete da imate neki onako
baš glamurozne obrve da imate, a možete i lagano da iscrtate kao ja, znači bukvalno malo pitnete i samo iscrtate i zaista možete da koristite i za svaki dan i za neke specijalne prilike. Super je, šta drugo nisam rekla, ona jesnica se možda čini da je ovako malo suva, međutim nije, potrebno je da je malo, znači kada nanosite da malo ovako protrljate kako biste vi to zagrejali i kako bi bukvalno klizilo na vašim obrvama, ali probajte, imate ja mislim 4 boje ili 5, ovo je dakle broj 4 i zaista je super za neko ko ima onako obrve, dakle samo je potrebno da popuni. Zatim, sljedeća stvar koju sam ja isprobala ovog mjeseca za obrve je još jedna stvar, a u pitanju je od Essence-a ovaj gelić, zove se Make Me Brow, sigurno ste vidjeli kod drugih youtuberki. Ova džetkica izgleda ovako. Nadam se da vidite i ima neke male, bukvalno kao dlakice, ne znam kako da objasnim, koje lepo popune vaše obrve. Ukoliko imate zaista guste obrve, ništa vam drugo nije potrebno osim ove maskarice male. Jedina je loša stvar kod ove maskare zato što imate u dve boje. Ovo je tamna i ona svetla i to je jedina loša stvar, međutim ona meni zaista lepo fiksira obrve kao što vidite i zajedno sa onom pomadom meni obrve mogu da izdrže kompletno 48 sati. Zaista je fenomenalna stvar, pritom njena cena je nešto oko 300 dinara, tako da je zaista super. Zatim ove stvarčice za oči. U pitanju su dve senke od Maybellina, dakle to je Color Tattoo 24 časa. Ja ne znam da li sam ranije njih spominjala u favoritima, ali možda nisam, zato sam željela sad da ih napomenem. Koliko su one dobre, ovo je definitivni moj favorit, bukvalno svakog dana ih nanosim. Mnogo je dobra zato što može da služi i kao baza i kao senka. Potrebno je samo, ukoliko malo kao da se stvrnula, ne znam kako to da objasnim, zato što je ona baš onako u nekom tvrdom stanju, da uzmete svoj prst i da samo onako trljate bukvalno tu kako biste zagrejali i najbolje se nanosi prstima. Tako da zaista je super. Njihova cena ovih senkica je negde oko 500 dinara. Imam crnu i ovu, ali zaista planiram da kupim i neku roze crvenu jer je zaista super. Dugo traju i sve same preporuke imate za njih. Zatim, maskara koja mi se i dopada i koja mi se ne dopada, kao i cijelom YouTube-u. Dakle, koliko se nekom ne dopada, toliko se nekom i ne dopada. Dopada mi se zato što, u pitanju je ova, dakle, od Essence I Love Extreme, svi znate o njoj, dakle, samo sam željela da čujete moje mišljenje. Maskara jeste dobra za neko ko samo želi da izuvije trepavice, dakle neko ko ima male trepavice. Međutim, ja imam velike trepavice, znači duge trepavice i meni je potrebno da izuvijem. Ali na drugim osobama koji imaju kratke trepavice, ovo je zaista dobra maskara. Njena džetkica izgleda ovako. Jeste gumena, ali mnogo dobro radi svoj posao. Tako da, ukoliko imate kratke trepavice, ovo je zaista super maskara za vas. Pritom, i da vam se ne dopada i ne, njena cena je nešto oko 300 dinara, tako da vredi dati novac i isprobati je. Zatim da pređemo na karmine. Ruž koji sam najviše nosila tokom ovih meseci, u stvari tačnije tokom ova 2 mjeseca, je u pitanju Golden Rose u broju 5. Ovo je ljubičasto bordo nijansa. Mnogi su me pitali za ovu boju i red je da vam pokažem. Dakle, ona izgleda ovako. Jedina razlika između ovog karmina i ostalih Golden Rose karmina je to što se ova malo ranije skida, međutim to meni ne smeta. Otprilike traje negdje oko 2 sata, ali je zaista super boja, tako da nemam zamerke. I nešto što sam isto najčešće nosila tokom ovih mjeseci je u pitanju kombinacija ova dva ruža i trenutno
to imam na usnama. Napokon sam našla način da upotrebim ovaj ruž Lingerie, zato što je on meni ružan, tačnije i boja je ružna i nije mi toliko kvalitetan i sušuje previše usta. Međutim, u kombinaciji s ovim Golden Rose u broju 10 zaista je fantastično. Evo kako to izgleda, dakle kombinacija neki ljubičasto i onako boja kože. Tako da nadam se da vam se ovo sviđa, meni je ovo super, tako da ukoliko imate vi ovaj lingerie, a znam da mnogi imaju i da mnogi ne znaju kako da upotrebe ovaj karmin, a dali su dosta novca za njega, vi pokušajte da uradite upravo ovo što sam ja i vjerujte mi, bit će to dobitna kombinacija. I nešto što sam malo pre zaboravila da napomenem, u pitanju su ove dve kremice. U pitanju su kreme od The Body Shopa. Evo kako one izgledaju. Ja nisam željela da priznam da su ove kreme toliko dobre, zato što one jesu malo na skupljoj strani. Jedna kremica košta oko 13-14 evra, što je po mom mišljenju skupo. Jeste skupo, ali one zaista dugo traju. Evo ja njih koristim. Malo mi je izašlo. Evo, vidite kako to izgleda. Koristim nekih 5 mjeseci i ja još nisam ih potrošila zato što je potrebno vrlo malo proizvoda kako biste vi hidrirali vaše lice. Tako da, bez obzira kakav tip kože vi imate, da li je to suva, masna koža, ovo je fenomenalna krema zato što je svima nama potrebna hidratacija posle gomilu onih mat pudera i svega što imamo na lice, tako da probajte obavezno ove kreme ako dođete do njih. I to je to što se tiče ovih favorita. Nadam se da su vam se ovi favoriti dopali. Ukoliko jesu, lajkujte i komentarišite, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!